Moje poštovanje, kao što vidite, ovog puta pričamo sa Srđanom Cvetkovićem, a to praktično znači da ima novih dešavanja koje se tiču i Toplog Dola i Stare planine. Ovog puta pričamo o jednoj realizaciji jednog zaista interesantnog projekta, to je snimanje spota koji će obuhvatiti dobar deo Stare planine koji se nalazi u okolini Toplog Dola. Pre svega, dobrodošao i hvala na vremenu. Bolje vas našao, hvala što nas pratite u našim svim ovim lepim akcijama. Dakle, pričamo sada o muzici, o spotu, nečemu što na neki potpuno novi način treba da promoviše Staru planinu. Pa o čemu se zapravo radi? Pa evo ovako, poznati muzičar, jel tako, pevač Smaka, Dejan Ajdanović Najde, je naš prijatelj, prijatelj festivala Slobodnih reke planine u Toplom Dolu, prijatelj Toplog Dola i Stare planine, on je i poreklom iz ovih nekih krajeva. I bio je tu kada smo branili reke, kada smo počinjali sa festivalima na prvom onom festivalu Korona Festu, koji smo održali u vreme korone, jedan od retkih festivala, dakle, dragi gledoci, koji je održan u vreme korone, taj small, mali, toplodolski, ali veliki srcem festival. E, onda smo, tako družeći se posle njegovog malog koncerta tu, pričali smo o tome kako šta... I došao je na ideju i rekao mi je zapravo da ima jednu pesmu koju piše posvećenu Staroj planini. Inspirisala ga i ta borba i sve to, ljubav prema planini, rekama. Tad smo imali, ako se sećaš, mi smo na Tijel tako, ovu odbranu reka gde je bio i Manu Čao, gde je on svirao na mostu ispred prodavnice, smo imali više posete u Toplom Dolu i tako, Topli Dol preko toga na neki račun postao šire raspoznat. Jeste, šire raspoznat. I onda je i on, kao, rekao mi je da piše neku pesmu, da je onako u nekom makedonskom stilu, ono, sedam osmina, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, rekao, to će biti dobra pesma jer odgovara ovom podneblju, to je naš ritam. I ništa, sad je, recimo, nastavak te priče sledeći, kad sam ja poslao u Messengeru poruku da se održava ponovo peti festival, tako, jubilarni, najavili smo ga, ove godine je bio fenomenalni peti festival, možemo i u retrospektivu malo da napravimo na kraju. I on mi je rekao, je, imam onu pesmu da ti pošaljem, ali nemoj nikome da je šalješ. Ja nisam izdržao, postao sam dvojici, što sam malo ljutnuo. Izvinjam se ovim putem Najdi, ali nije to otišlo u medije i tako dalje. Niti će ovo, dao sam i Veljković da čuje. I šta je bilo, onda je on rekao da će imati tu pesmu, poslao mi i ja sam, kao i svi koji su čuli, pa i ti, odmah ste rekli, to je jaka stvar, to je dobra stvar, i gospodin Colić je čuo, poslao sam iz gradske uprave njemu, koji je stari rocker, je li tako? I svima koji vole rock muziku, koji vole uopšte dobru muziku, ova pesma je odmah pila vodu, jer odgovara podneblju, reči su fenomenalne, ja sam ga pitao ko ti je pisao reči, ova pesma ima onako baš upečatljive reči, to je obično su pesme posvećene prirodi, malo i patetične. Znaš, ono, volimo te otadbino naše, kao iz vreme bombardovanja. Međutim, ova pesma je dobra, nije patetična, ima i jake reči, gađa u srce svakog piroćanca, staroplaninca i ima taj ritam i mi smo rešili da se udružimo među nama, Miljan Stojanović, Marijan Madić iz Toplog Dola, ću dati prevoz, hranu za ekipu, ja ću odvojiti svoje vreme da to izorganizujem, kako valja, TV Piroć će preneti, napravit ću ovaj prilog, gospodin Ćirić će uraditi montažu i režiju za, hajde kažemo, neke jeftine pare, grad Pirot će to da sponzoriš i da jedan projekat koji nije skup zaista posluži na svrhu i razvoju Stare planine i popularizaciji Stare planine. Znači, mi hoćemo kroz njegovu pesmu koja pominje sva znatna i prelepa mesta, ne sva, ali, hajde kažemo, simbolično najvažnija i lepa mesta na Staroj planini, da napravimo jedan spot turističku razglednicu koji nije patetičan, koji ima dobru muziku, koji će se slušati, kojeg ćemo zavrtiti po medijima i ovim najvažnijim radio televizijama i koji će ostati kao pečat jednog vremena i recimo jedan lep moment u našem životu da smo uradili jednu lepu stvar, da smo napravili spot za jednu lepu pesmu. Prema tome, eto, skopili smo dobru ekipu, ja mislim, i pirotske medije i grad Pirot hoće da učestvuje u ovome, čemu se zahvaljujem. I, eto, Najda sa svojom ekipom, koji izdvojio svoje vreme, ne samo vreme, nego i napravio tako fenomenalnu pesmu koja je izvedena prvi put na festivalu Slobodnih reka u demo nekoj verziji. Ući ćete malo i čuti da će ti snimak posle emisije da umontiraš, da malo
osete barem 10-15 sekundi, gospodin Najda će da to istupi, naravno. Ali birana su i neka specifična mesta koja će se naći u samom spotu. Pa da, idemo sutra, je, znači prvi dan snimanja, bit će 2-3 dana snimanja, snimamo drugi prsten Stare planine i treći, i prvi drugi prsten, ja ih zovem, za one gledalce koji nisu pratili naše razgovore ranije, tri prstena Stare planine jesu, jedno je kao Kasandra, ono, to je mesto koje je onako, prsten koji je onako ekskluzivan i ono, hotel, Stara planina, Babin Zub, Midžuri, to je to. Sitonije, to su plaže Toplog dola, Temske, Kolorado, reke, planine, vodopadi i treći prsten je Atos sa Ćelovim Isusom, sa Pećinskom crkvom, sa Rasomačkim loncima i tako dalje. Znači, snijemo sada Toplodolsku i ovu priču na Midžoru i u, na Babinom Zubu. U Toplom dolu i okolini snijamo nekoliko vidikovaca, snijamo neke vodopade, snijamo Kovani do, jer si u jednom mestu i pominje Topli do. Samo što smo promenili, rekao sam ti jedan stih mali na moju intervenciju, eto, hvala Najdi koji je to uvažio. Nije u toj pesmi u Topli do na vino crveno, nego kamenje crveno, da. Zato što je to kamenje crveno jako osobeno i specifično, i specifično ne samo za pirotski kraj, nego za, za celu Srbiju. Tako da, eto, sutra snijamo, znači, Kovani do, Piljski vodopad, neki vidikovac i u samom Toplom dolu neke scene. Sledeći put ćemo snimati negde polovinom oktobra ovaj drugi deo. Znači, snijamo i svirku benda na Midžoru i Babin Zub. To je pet lokacija, malo ambiciozno sutra, ali mislim da ćemo pokriti, imamo lepo vreme, najavi. Što i jeste bitno, za, naročito za Midžor, da treba instrumente izneti gore, nebu pod oblake, jel tako. A ovde ćemo snimati Zavojsko jezero, odnosno Kozi i Kamik, Rsomačke lonce i šta već još ima interesantno, prema Dojkincima, Tupavicu, jel tako, i možda još neke stvari od Pećinsku crkvu. I hoćemo da zapravo taj spot, kao što sad već se i vidi, jel tako, reprezentuje lepote, najvažnije lepote Stare planine, da privuče pažnju kroz naravno jednu, ajde kažemo, fino provučenu ljubavnu priču čoveka koji se podao planini, kako kaže jedan od stihova, lepih stihova u Najdinoj pesmi. I to je u suštini osnovna zamisao. Jednostavna forma, ali dobro pevanje, dobra muzika, dobar glas, fenomenalan glas Najde koji se baš dao u pesmi. Evo i Macu i ovo u stvari. Tako da, eto, to je priča o Najdi, a Najde je, kao što smo rekli, samo je jedan od umetnika i muzičara koji je... Da, to je interesantno, za Stara planina na neki način privlači muzičare. Pomenuli smo Manu Čao, evo sad pričamo o Najdi. Darko Rundek je bio gost Toplog dola, Kerber imao jedan veliki koncert u Visočkoj Ržani. Otkud to? Pa, naša ideja je da Staru planinu brendiramo kao neko vrsto ostrva, pribežišta za ljude sa posebnim potrebama. Sad, mislim, pozitivno rečeno, koje, eto, su to i umetnici i drugi ljudi različitih profila koji na neki način ostave svoje biografije tu na ulazu u Temsku ili gde već vamo kad se krene prema Rsovcima, okače svoja skupa odela i tamo odu, budu ono što jesu, uživaju u prirodi, budu deca, igraju se, druže se i na neki način to može da bude brend Stare planine, da ostane kao utočište kada prođeš taj kamion, da prođeš kroz vremensku i energetsku mašinu gde onda došavši u to utopično mesto ili ta utopična mesta, da, ali ta neka prosto, pozitivna energija na neki način uzmeš svoju količinu pozitivne energije i nečeg drugačijeg nečeg drugačijeg što te oplemeni i što te vrati na fabrička podešavanja i tako vraća na fabrička podešavanja, ideš ponovo da se pokvariš u grad, pa onda opet ovo na novo. Da, da. U meni se ovaj peti festival, ima li pomaka u tom brendiranju, da iskoristim tu savremenu reč, zaista, Stare planine? Ja svake godine govorim, ovo mi je zadnji festival, ovo mi je zadnji festival, ne mogu više. Pošto, znaš, ono, malo je ruku, malene snaga, s malim novcem se operiše, ali svake godine bude sve bolje. I sad ja ne znam šta ću, rekao sam prošli put da neću više da radim to, da prepustim mlađima, ali ima vremena da poreknem. Ili bar da učestvujem delimično, pa neka i ovi mlađi nešto malo za rukave. Mislim, ove godine smo imali malo veću podršku i opštine, hvala na tome još jednom, bez da se nešto sad ulizujem i dodvoravam, ali eto, i konačno i grad je nekako prepoznan da se ova priča kotrlja u lepom smeru. Imali smo oko 150 stranaca na festivalu, Poljaka koji su napravili svoju Poljsku republiku već tamo, prete da preuzmu vlast u Toplom dolu. Da osnovi Sao Krajinu. Dobro, bar su Sloveni. Da, da.
Onda tu su naravno ove godine volonteri raznih zemalja, Španija, Portugalija, Meksiko, Nemačka, Italija, tako da je to bilo jako dobro, veselo. Tri kampa su bila ove godine, jedan u Karauli, drugi u školi, treći na otvorenom, vamo na livadama pored reke. I bilo je znatno više nego ljudi nego ranije i što više stranaca dovodimo, ljudi odlaze, mnogo im se sviđa taj koncept, onako opušten, razbarušen, kao opominjaju, rekao neke male hippie festivale. Aha. Dolazi svako nešto, donese gitaru, hoćeš da nastupiš, evo izvoli, imaš pored vatre stage, otvire nešto ljudima, tako, znači pojave se... Koliko mladi ljudi prepoznaju to? Svake godine mnogo interesantnih ljudi koji imaju nešto da ponude i upadnu u program. Imali smo i nešto Travku ove godine sa njegovom Travama, gdje je bio kao naš druid, kao u Galima, ono, Asterix i Obelix priču smo imali. Imali smo neku ženu koja se bavi permakulturom, koja je pokazivala kako se rade stvari od vune za decu, za odrasle, ono, i to lepe stvarčice. Imali smo otvaranje izložbe u Muzeju staroplaninskog čoveka, koja evo sad, da se pohvalimo ovde, a ujedno možda i vreme da se zahvalimo i sponzorima i ljudima koji su nam donirali novac, osim ovih koji su kupovali suvenire na Staroj planini, kad smo organizirali festival, tu smo nešto spečalili, odrekli smo se honorara. I plus smo dobili donaciju od Telekoma, MTS-a, to moram reći, da obnovimo krov i kuću koju smo namenili da bude muzej staroplaninskog čoveka. Tako da evo, ekskluzivno za 15-20 dana počet će radovi u centru sela na toj prelepoj zgradi, velika zgrada, Mite Gage nasledstvo, koju državnim rukama, odnosno zadružnim. I mi hoćemo tu zgradu da stavimo u funkciju opštih potreba, da bude nešto između muzeja, doma kulture, malog restorana za probu tih prirodnih proizvoda i da to živi, da na neki način taj krnji zub koji je kad uđeš u toplije do jako vidljiv ili pokvaren, sada zasija blistavim sjajem. Tako da eto i to je posledica ovog festivala, da smo uspeli na neki način i da dobijemo i da konačno prikupimo sredstva za pa tu moju davnašnju želju još pre 5 godina da tu zgradu, kad smo sedeli prvi put, ja sam ti pokazivao tu zgradu i na početku bi reč i govorio sam u muzeju staroplaninskog čoveka i čak sam stavio i tablu te godine i rekao sam na početku bi reč, jer na početku je bitna ideja i ako imaš volje i upornosti, onda te Bog valjda nagradi da sretneš neke ljude koji će rešiti i druge probleme, recimo novac i tako dalje i nešto što je ipak nužno na ovom svetu da bi ostvario neke lepe ideje. A koliko ljudi, pored tog bogatog istorijskog nasleđa, prepoznaju ceo taj prostor, dakle Stare planine, i kao neko mesto za dobar provod zapravo, što je neophodno da bi se vratili na neki način tamo? Pa cijela ideja sa događajima, mi imamo nekoliko, sada imamo i taj Waterfall Fest i saradnju sa organizacijom Srbije za mlade, koja sve više razvija svoju turističku delatnost, oni sad rade kao ozbiljna agencija, ja sam se upravo vratio sa njihove ture na Kajmakčalanu i tako dalje, oni rade te istorijsko, zabavne, edukativne ture i evo sad će raditi 11. su u Toplom dolu, ja mislim da su već danas ovamo na Crnom vrhu, oni su već se stacionirali ovde i brendiraju dobro Staru planinu i mislim da oni pomažu razvoj Stare planine. Takvih organizacija sve više, turisti dolaze organizovano i treba im ponuditi u mestima neki sadržaj, kulturni pre svega, treba oživeti te domove kulture i tu kada dođu ljudi da im se održi prezentacija tog mesta, kao što mi to radimo u Toplom dolu, imamo film, imamo neke naše prezentacije, imamo izložbu i kad dođeš u neko mesto da ne bude samo kao reke, planine, vodopade, lepo, nego da ljudi osete i dušu Stare planine, pa da kupe možda i krompir koji je fenomenalan sa Stare planine. Kogod je probao krompir u Beogradu sa Stare planine, niko ne jede krompire, koje je, pa ovo je super, odakle ovaj krompir, ovo je nevjerovatno. Dobro, i u Pirotu je pomama. Da, u Pirotu je pomama. Jeste, a? Da, za krompir. Pa eto, ja sam sad nekim ljudima poklonio taj krompir, sad kad sam se vratio, baš ko za rođen, da nekao, ajde, da ne otkrijemo identitet osobe. Dobro. I kako se zove, kaže, dakle, šta je ovo, kako je ovo čudo, ja ne jedem krompir, ovo se jede sam, kako se zove, bez ičega. Što ne bi mogao sad ipak onim krompirom iz drugih podneblja. Tako da, eto, moja Barbara, čerka, nije voljela krompir, ali je probavši slučajno onaj topodolski sad zavoljela i sad ja, eto, imam obavezu stalno da nosim krompir kući. Da. Dobro, još samo da te pitam, mi smo čuli pesmu kada se planira završetak ovog projekta sa kojim smo počeli razgovor i kada će im šira javnost moći to da... Da, pa malo smo šetali, malo ukusi, mirisi, festivali, sve, ekskurzije, turizam, mislim, to sve povezane priče.
i nama je cilj da sve to popularišemo. Mm-hmm, naravno. Priča o krompiru je na neki način brend kao i o siru i kačkavalju. Naravno. Jer Stara planina treba da se prikaže u punom svom ukusu. I to će biti u spotu, znači evo kada već to gledat ćemo da bude i... Da dobro, očigledno da je da ovaj kraj nekako ima najviše srpskih brendova, ako realno pričamo o čilima, kačkavalja, jagnjeta, evo ti spomenuo krompir. Jeste, realno da, da, da. Tako da ima šta da pokaže u svim domenima, i u domenu ukusa, mirisa, u domenu muzike i tradicije, i u domenu prirodnih lepota, da ne pričam, to je već ono, što se kaže, prepoznato. Tako da, gledat ćemo to ovim spotom da postikamo koliko god bude moglo na najbolji način i da radimo dalje, mislim, imamo neke ideje kako dalje da taj Dom kulture u Toplom dolu stavimo u funkciju, da se tu održava periodično različiti happeninzi, razne vrste promocija, izložbi i tako, znači pogotovo kada se zakažu te ture, sa Srbijom za mlade imamo već projekat dugoročne saradnje, da oni kad dovedu ljude, mi s druge strane omogućimo da osete Staru planinu i na drugačiji način, po vertikali, da, horizontali, sve načine. Tako da to je to što radimo. Kao što si rekao, Staru planinu su prepoznali i Manu Čao, koji vrlo rado dolazi, doći opet. Razgovarali smo možda nekom happeningu, ali o tom potom, kad to bude sigurno, ko bi bio u humanitarne svrhe u dalje razvoj Toplog dola. I bio i Darko Rundek, dolaze razni muzičari, slikari. Stara planina je mesto koje može da se brendire kao za slikarsku koloniju i radit ćemo s umetničkim udruženjima. Da, već je bila jedna kolonija tuk tam po staru. I mi smo razgovarali o nekoj potencijalu sledećeg godine slikarskoj koloniji. Tako, treba raditi sa raznih strana, znači da se uključe mnogi kreativni ljudi koji će dalje da šire priču. Jer u suštini festival je uspeo onome što smo na početku i pričali, da privuče ljude koji su se tamo upoznali, koji stalno dolaze, dovode druge ljude, recimo dizajner koji je radio logo Toplog dola, naš zaštitni znak od početka, sve. Grafiku nikad nije bio. 5 godina je stvarao, pravio izložbe, gledao ta mesta na kompjuteru, na ovim snimcima, ovo ono, i bavio se Starom planinom, to nikad nije bio. Sad je došao s mora i kaže, sad si mi pokvario odmor, pa ovde je lepše nego u Grčkoj. I on je došao na festival, ono, probao se fenomenalno, još uvek priča o tome, evo da ga pozdravimo, Mario Likera, ovim putem, i da mu se zahvalimo. I sad hoće stalno da dolazi i eto, tako se šire krugovi toplodolstva i on, eto, konačno posetio mesto kojem toliko priča. Pritom je došao, ja sam bio, čekao sam ga, on je zakasnio iz Grčke i došao tačno do moje kuće i parkirao ispred. I ja ga pitam, pa kako si našao put? Kaže, Srđane, da ti sezaš, pa ja sam 100 puta nacrtao na kompjuteru svaku kuću toplodolstva. I samo je sledio taj put. I naravno, ušao u dvorište bez greške. Dobro. Posle 500 pređenih kilometara. To znači da je lako naći put do Stare planine, poziv svim ljudima da posete, a tebi hvala na razgovor. Ako se voli nešto, uvek se nađe put. Da, da. Neka to bude poruka da odjavimo ovaj naš lepi razgovor. Čitave priče, slažem se. Hvala ti. Hvala tebi.